U gradskom budžetu može da bude velikih problema ukoliko se ostvare najave umanjenja redovnih mesečnih transfera Republike lokalnim upravama. Pomoćnik gradonačelnika Radivoje Milutinović kaže da su prve najave ovih mera izazvale uzbunu u rukovodstvu grada. Izgleda da će biti uskraćeni za 146 miliona iz tih redovnih transfera. Kada to prevedemo na onih 445 koje smo planirali, to je 33, nešto posto umanjenje redovnih transfera. Znači, na sve ove probleme imaćemo i taj dodatni problem, to će sigurno uticati na naše aktivnosti vezane za investicije, apsolutno. Tako da ne znam šta reći, Boga mi, ova godina će biti jako teška i ono što ćemo mi već od ponedeljka ovde zajedno sa gradonačelnikom preduzeti, to je bukvalno da neki stepen uzbune finansijske napravimo, da sve rashode stavimo pod kontrolu i da se okrenemo maksimalno prihodima koji će usloviti da i naš rebalans budžeta koji mora biti, ako ne do leta, onda najkasnije tamo u avgust, krajem avgusta i septembru, pretrpi drastične izmene zbog toga i da vidimo šta od potencijalnih prihoda, najveća stavka nam je bila na davanju zakup zemljišta, ali to će sigurno zbog ove ekonomske krize i smanjiti broj zainteresovanih ljudi za neke investicije, bilo u ovom gradu, bilo na Dičibarama, tu užurbano o tome radimo, tako da će to biti jedna vrlo, vrlo, ovako kažem, teška situacija. Milutinović najavljuje i sastanak sa korisnicima budžeta već u ponedeljak, gde će svi biti upozoreni na maksimalnu štednju, jer se samo tako može opstati u trenutnoj ekonomskoj situaciji. On je ukazao i na umanjenje sredstava iz nacionalnog investicionog plana, nakon čega će Valjevo dobiti 46% manje od predviđenog iznosa od 152 miliona dinara. Od sedam projekata koji su trebali da dobiju novac iz nacionalnog investicionog plana, najgore je prošla deponija Kalenić, za koju će od planiranih 47 miliona biti izdvojeno samo 7 miliona dinara. Akumulacija Rovni će umesto 104 raspolagati sa 75 miliona, Kula Nenadović umesto 19 dobit će 7 miliona dinara, koje će iskoristiti za isplatu već završenih radova. Projekat industrijske zone u Valjevu je potpuno isključen iz tog spiska, kaže Radivoje Milutinović. Možda nam jedino malo krivo što ipak nije došlo do bar te početne realizacije projekta industrijske zone. Bez obzira na činjenicu da smo mi u fazi opredeljenja lokacije, mi smo stalno to ponavljali, na lokaciju imamo GUP-om predviđenu koja je dole oko, kažem stalno, pominjemo oko Stefila, ali to nije samo Stefil, tu je još dva puta više prostora koji je u privatnom vlasništvu, koji takođe može postati predmet stvaranja nove industrijske zone. I mislim da nam je to bilo potrebno da tu bar studiju uradimo, jer u paralelno s tim mi smo opredelili sredstva i radimo programe eksproprijacije zemljišta za infrastrukturne, da kažem, objekte, odnosno konkretno za saobraćajnice kroz tu buduću industrijsku zonu, jer u tom delu nam se nalazi transfer stanica za koju moramo već u toku ove godine uraditi eksproprijaciju, uraditi program izrade te saobraćajnice do te transfer stanice. Milutinović ističe da će rukovodstvo grada učiniti sve da realizuje iz sobstvenih sredstava bar studiju opravdanosti industrijske gradske zone. U intervju za televiziju Valjevo pomoćnik gradonačelnika je predočio i da postoje pozitivni pomaci za rešavanje problema oko isplate treće ture socijalnog programa radnicima Stefila, ali i drugih firmi i institucija. Ja sam skoro imao jedan sastanak ovde sa predstavnicom Ministarstva finansija i još nekih drugih institucija i nominovali smo kao tri najvažnija projekta, da kažem, za koju očekujemo pomoć i Republičke vlade i naših ljudi u nekim drugim institucijama u Beogradu, na republičkom nivou. To su, pored toplifikacije, rešavanje problema Stefila, a samim tim i rešavanje, bar u nekom vidu, početnih koraka stvaranja industrijske zone. I jedan od bitnijih projekata vezano za, da kažemo, nazvanom vodoprivredu. U ovom slučaju opredelili smo se za saniranje fabrike vode gore na Pećini.
Tako da, pored naravno nekih dogovora sa Ministarstvom odbrane, u konačno pribavljanje nekretnine doma vojske u vlasništvo grada. Napravljena je i strategija kako će se delovati, tvrdi Milutinović, i povodom toga zakazani su sastanci sa predstavnicima nadležnih ministarstava u Beogradu.